Evo šta su teme na naslovnicama dnevnih novina ovog jutra. Dnevni list Politika, alijansa sa Nemačkom za mineralne sirovine, Aleksandar Vučić sa Olafom Šolcom na samitu u Hamburgu. Blic piše o poplavama koje su zadesile Bosnu i Hercegovinu, složni kad je najteže razorne poplave u Bosni i Hercegovini iznedrile humanost regiona. Dnevni list Danas donosi priču, optužnica bazirana samo na priznanjima, danas došao u posjed optužnice u Zaječaru za slučaj Danke Ilić. Dnevni list Alo na naslovnoj strani o današnjem svedočenju dečaka koji je počinio masovno ubistvo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar 3. maja prošle godine, susret ubice i roditelja žrtava. Srpski telegraf na naslovnoj strani, Eskobarov unuk ubijen kod Kurska, Rusi razneli člana porodice narkobosa. Ovo su samo neke od tema na naslovnicama dnevnih novina u Srbiji, a mi ćemo sada da listamo Štampu sa Aleksandrom Apostolovskim, novinarom i kolumnistom lista Politika. Dobro jutro, hvala vam što ste nam jutro su gostima. Naravno, krenut ćemo od Politike i upravo od ovog naslova koji sam pročitala. Sad dok smo gledali sve dnevne novine, alijansa sa Nemačkom za mineralne sirovine, predsjednik Srbije sastao se sa nemačkim kancelarom na samitu u Hamburgu. O tome pišu i ostale dnevne novine. Blic, Vučić, dugi otvoren razgovor sa Šolcom. Informer, Vučić, Nemačka je pouzdan partner. Novosti na naslovnoj strani, Srbije u alijansi za retke sirovine. Ovo je velika vest. Je sad pitanje kako se posmatra u Srbiji. Da li ste za rudarenje jadarita ili ste protiv rudarenja jadarita? Pa, okej. Treba podsjetiti samo da je nedavno Olaf Šolc došao u Beograd gde je potpisana neka vrsta strateškog partnerstva upravo u oblasti tih kritičnih sirovina. Naime, Srbija se opet našla u globalnoj igri s obzirom da Kina kontroliše trenutno ili ima monopol zapravo nad eksploatacijom i trgovinom kritičnim sirovinama ili sirovinama, hajde da kažemo, za obnovljivu energiju ili zelenu tranziciju, kako to vole da kažu. I treba podsjetiti da je predsjednik Biden uveo sada gotovo nezapamćenu protekcionističku meru, a to je 100% carine, dakle, na uvoz kineskih automobila. Reč je o takozvanoj globalnoj energetskoj prekompoziciji čitavog sveta. Sad sve više nam je podario litijum. Srbija se samo na osnovu toga, dakle, nalazi ponovo, hajde da kažemo, u centru pažnje. Vidimo i nemačkog kancelara koji je, ponavljam, i došao ovde u Beogradu. I u svom govoru u Hamburgu pomenuo to. Naravno, i sada strasti kod nas su, naravno, kada imate takav potencijal strateški za trgovinu, koji se ne odnosi samo na obnovljivu energiju, jer ja sam uvek tvrdio, dakle, da onaj ko poseduje danas, dakle, litijum, može da pregovara i o mnogim drugim stvarima, dakle, a ne samo o lopati i kopanju ili krampu i otvaranju rudnika. Tako da vidimo da je ta strast za i protiv litijuma postaje jedna od najvažnijih tema koja je po meni iracionalna, ali dobro, kakvi smo mi pa inače. Svakako jeste. Ništa novo za nas, tako. Svakako jeste jedna od glavnih tema u ovom trenutku. Politika na naslovnici piše i o jučerašnjoj sednici u Skupštini Srbije o litijumu, to jest o raspravi o predlogu zakona o zabrani eksploatacije litijuma i bora. Pod naslovom vlast dala opoziciji poslanike za kvorum, oštra polemika o litijumu u parlamentu. To je tema i u dnevnom listu Danas. Kaže, posle muke s kvorumom počelo zasedanje Skupštine Srbije. Danijela Nestorović obrazlagala predlog oko 2 sata. Kaže, nikada se veća opasnost nije nadvila nad Srbijom. Dakle, u zavisnosti od toga koje novine čitate, možete na različite načine da posmatrate ovu temu. Juče je bilo pitanje koje na početku nije bilo kvoruma, pa su kasnije poslanici vlasti dali kvorum. Narodni poslanik iz poslaničke grupe Mi glas iz naroda, piše dnevni list Danas, Branko Pavlović, optužio je opozicione poslanike koji su potpisali predlog zakona o zabrani iskopavanja litijuma, nisu bili na početku sednice da rade u dogovoru s vlastima. U izjavi novinarima u Skupštini rekao je da su iz njegove poslaničke grupe
svi bili prisutni. Na kraju je obezbeđen kvorum i evo sednica se nastavlja danas. Mi ćemo o tome i u temi jutra razgovarati, o tome kakvu raspravu imamo i u Republičkom parlamentu i u javnosti o ovoj temi. Ja moram da priznam, gledao sam vesti, pa je jedan od vaših gostiju izneo zanimljivu tezu da je gotovo nerazumno ili čudno ili neverovatno, kaže da se raspravlja on bilo čemu ako se unapred zna ishod glasanja, tako da mi je iznenadilo da čak i stručnjaci koji prate raspravu u parlamentu očigledno ne razlikuju zašto neko osvaja vlast pa da bi imao većinu, sprovodio politiku i donosio određene zakone. Tako da mi je bila veoma interesantna naivnost jednog od učesnika u vašim vestima. Logično je da će vlast preko skupštinske većine u parlamentu braniti svoju politiku, odnosno, pretpostavljam i na osnovu toka rasprave, usprotiviti se predlogu zakona opozicije o zabrani eksploatacije litijuma, tako da, ali pazite, to što će se odvijati u parlamentu je deo našeg političkog folklora. Opozicija će naravno i sve snage, dakle, naravno, posebno njen ekološki deo glasati, dakle, protiv eksploatacije litijuma, vlast će to braniti, ali ja ponavljam, ukoliko vi pogledate, dakle, sastanak Vučića i Šolca, mi vidimo da je to prevazilazi, dakle, ne samo eksploatacija litijuma, već i budućnost sveta koja će se očigledno zasnivati na nekakvim zelenim tranzicijama, obnovljivim izvorima energije i tako dalje. Mislim da će prevazići značaj rasprave u našem parlamentu. Dakle, igra je već odavno počela, ponavljam, tu je pre svega odnos između Sjedinjenih Američkih Država i Kine. Mi čak vidimo da Amerikanci sada prave neki kontraprojekat kineskom projektu Pojas i put. Neki ga nazivaju i Maršalovim planom, a sve će se zapravo zasnivati na energetici i lancu snabdevanja i eksploataciji upravo ovih sirovina kao što je litijum. E sada, zašto je ova rasprava, dakle, oko litijuma zanimljiva? Pa, zato što vi ne možete da imate nikada sterilni rudnik. Ja, recimo, nisam čuo da je negde na svetu, dakle, izmišljen rudnik koji ne zagađa životnu sredinu, samo je problem u tome koliki je stepen kontrole zaštite i koji je prihvatljiv. S obzirom na toliku ekspanziju ekološke svesti, dakle, kako u Evropskoj uniji, tako i u Sjedinjenim Američkim Državama, sada su standardi kontrole zaštite životne sredine toliki da će ove litijumske baterije imati, zvuči zabavno, ali imati litijumske pasoše, odnosno licencu i potvrdu da je eksploatacijom, znači njihovom proizvodnjom, zaštićena, dakle, životna sredina. Pa dobro. Kao što ste rekli, malo pre bilo kakav rudnik ima neki svoj otisak na životnu sredinu, odnosno na ekologiju. To je neminovno. Međutim, sada se negde postavlja pitanje zašto se govori u parlamentu o tome. Vlast s jedne strane pokušava i kroz parlament i tu da ubedi svoje biračko telo da je njihova ideja ispravna. Opozicija s druge strane pokušava kroz parlament da ubedi svoje glasače, a između ostalog i javnost u suprotno. Vršilac dužnosti dekana Fakulteta političkih nauka Darko Nadić je govorio o ovoj temi i evo danas prenosi njegovu izjavu. On kaže, otišlo se predaleko. Kaže, dakle, on je ocenio uoči jučerašnje sednice Skupštine Srbije da se po tom pitanju otišlo predaleko i da je reč o vrsti izjašnjavanja i etiketiranja koje Srbiju parališe nekoliko vekova. Kaže, Obrenović ili Karađorđević i Tito ili Staljin, Milošević ili Đinđić. Mislim da taj pravac deklarisanja, etiketiranja i izjašnjavanja nije dobar za neki budući razvoj demokratije. I on završava, kaže, cilj nauke je istina, a ne
manipulacija. Mislite li vi da se otišlo predaleko u načinu na koji se vodi polemika o temi rudarenja jadarita? Evo, gospodin je pomenuo taj večni srpski dualizam, odnosno naše podele, a kada se Srbi dele, uvek je do predaleko. Znači, nikada tu nema neke... Istorija je to pokazala. Nema tu racionalne rasprave na bazi argumenta. Mislite da ova rasprava o ovoj temi može da bude vraćena na neki razum? Pazite, gledajte, u Francuskoj treba da se eksploatiše litijum. Tamo je u jeku javna rasprava, ali... Da, i tamo ima oni koji su za i oni koji su protiv. Apsolutno, ali ona nije iskorišćena kao ključni politički argument opozicije za rušenje vlasti ili obrnuto za toliku buku i bez vlasti u odnosu na opoziciju. E sada, meni je ovde takođe zanimljivo, neću, hajde da kažem i zabavno, otkada je Srbija postala toliko ekološki svesna i odakle toliko je, pa me čudi onda kako Srbija ne izgleda na jednu veliku, ne liči na jednu veliku sterilnu apoteku, recimo. Dobro, ali razumete ljude koji strahuju za to da će biti njih zdravlje? Ja potpuno razumem ljude, pogotovo što je Rio Tinto, dakle, kompanija koja je imala nekoliko ekoloških brljotina po svetu, ali istovremeno postoji i jedna druga stvar na koju ljudi malo obraćaju pažnju, a to je da su reflektori javnosti toliko upereni, dakle, u ovaj slučaj, da bi svaka vrsta povrede ekoloških standarda, a ponavljam, eksploatacija litijuma i uz kompletan lanac izgradnje fabrike baterija, e sad kako se zove, sad katoda, nisam inženjer, pa ne znam, i fabrike električnih automobila je po trenutnim standardima, dakle, ne samo Evropske unije, već evo i ove alijanse za baterije, sama ta alijansa ovako zvuči prilično duhovito, ali je i tekako ozbiljna sa globalnog stanovišta, ne dozvoljava rušenje ekoloških standarda. E sada, vi ste pitali da li smo otišli predaleko. Pazite, očigledno da je opozicija namirisala da je ovo tema za eksploataciju izuzetna, za političku eksploataciju i naravno da neće stati dokle god proceni da je određena grupa birača, dakle, protiv ove eksploatacije. I ponavljam, jedino što ovde fali, to je racionalna debata koliko je to isplativo za Srbiju. Trendovi pokazuju ne samo na zapadu, već u Kini, da je ta, hajde da je nazovemo, globalna zelena tranzicija budućnost sveta. Doduše, ja sam ljubitelj automobila na benzin. Ne znam kako će električni automobili da se pune, recimo. Kako će izgledati kada nastane svet električnih automobila, a ja mislim da Evropska unija ima neke projekte da negde do 2040. godine gotovo potpuno isključi ove poznate motore iz saobraćaja. Vidjet ćemo kako će se tome prilagoditi i čitava automobilska industrija koja je gotovo srž industrije, dakle, ne samo Evropske unije, već i Sjedinjenih država. Pogledajte Ilona Maska što je uradio sa svojom Teslom, razumete. Tako da će svet, dakle, ide u tom pravcu. Mi imamo kritičnu sirovinu i to izuzetno bogata nalazišta i ne znamo šta ćemo s njom, kao po običaju. Tako da meni je uopšte taj fenomen da ja mislim da kada bi možda bi bilo prejaka asocijacija, ali mi se čini zaista da kada bi ovde sada pronašli naftu u Srbiji, dakle, mi bi se, jedino što bi curelo ovde, bila bi krv, samo ne bi crpili naftu. Tako da, u toj vrsti polemike oko litijuma, čini mi se da nam nedostaje malo svesti o tome gde ide budući svet. Ja sam u jednoj kolumni još 2008. godine, jer ja sam bio na tim bušotinama, još u vreme Vladimirka Cvetkovića. Nije to ništa novo. A ta vlada je, recimo, u strateškom programu razvoja kao jedan od ključnih projekata imala eksploataciju litijuma, a potom su rascepkane frakcije Demokratske stranke koje čine
sadašnju opoziciju ili restlovi nekadašnje demokratske stranke su upravo najveći zagovornici protiv kopanja litijuma. Dakle, isti oni koji su tada glasali da se usvoji taj strateški program razvoja na osnovu eksploatacije litijuma. Ali to je politika. Pa ako, ponavljam, ukoliko stranke opozicije procenjuju da jedna tema može da okrnje ili ošteti vlast, pa makar to bila, dakle, eksploatacija litijuma, ona će to probati da izgura do kraja. Vlast sa obrnuto, od entuzijazma za kopanjem litijuma do prestanka priče o tome pred izbore, sada je ponovo to pokrenula i vidjet ćemo kako će se to završiti. Ponavljam, globalni trend, evo Scholz je sada najavio, Scholz i Vučić su zajedno najavili da će ići da posećuju rudnike u Nemačkoj. Recimo, dosta Nemačka ima jako bogata nalazišta litijuma i ona se nalaze u Rajni. Dakle, tako da će ići da obilaze početak radova. Češka je takođe izuzetno bogata nalazištima litijuma, tako da je češki premijer, vidim, takođe obavestio da će, čini mi se, naredne godine početi eksploatacija. U Finskoj imate, sledeće godine će se otvoriti rudnik, recimo, litijuma koji će biti blizu naseljenog mesta, negde 5 kilometara valjda od grada. Sad, jel imate... Kažite. Hoću samo još jednu temu, pošto imamo malo vremena. Volela bih da prođem sa vama i to. Da li vam se čini da je najskuplju srpsku reč Kosovo zamenila ova najkorišćenija u poslednje vreme srpska reč litijum, odnosno nije ni srpska reč, ali dobro, kažemo i mi litijum. Evo, juče smo imali vest da je Priština ukinula zabranu ulaska srpske robe na Kosovo, ali samo na jednom administrativnom prelazu na Merdaru. Evo, o tome piše Politika. Novosti na strani broj 9 naša roba može preko Merdara. Informer Kurti ukinuo zabranu robe iz centralne Srbije. Jel imate utisak da je ova tema nekako sad otišla u... U drugi plan. Mislite, nije udarna vest? Nije udarna vest. Pa dobro, evo, ja ću samo reći da, evo, interesantna koincidencija je da kada je se Vučić našao sa Šolcom da razgovara o alijansi za baterije, tako je iznenada Kurti popustio sa ograničenjem uvoza srpske robe, makar na jednom graničnom prelazu. Tako da, ja ponavljam opet, zaista je stvar litijuma, postaje stvar nacionalne bezbednosti i ne samo u Srbije, već i ostalih zemalja, tako da kada ga imate u zemljinoj utrobi, a u svojim granicama, onda možete i da pregovarate i o drugim pitanjima na mnogo drugačiji način. Ali, nažalost, mi to naravno nikada nećemo da ukapiramo, tako da je to to. Ali ponavljam, dakle, interesantno je da onoga trenutka kada Scholz i Vučić pregovaraju o alijansi za baterije, Kurti iznenada počinje da popušta, mada Kurtiju ne treba verovati, svi će čekati američke izbore. Njegov je cilj očigledno da izazove reakciju Srbije, to je jasno kao dan. Mislim da Vučić to shvata, ali onako kako rastu koalicije o baterijske i litijumske u svetu, a mi ga imamo, tako će očigledno i Kurti da se drugačije ponaša. Evo, to je zanimljivo. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. A ne vjerujem da su ljudi to povezali uopšte. Da, a zanimljivo je poveznica. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Novinar i kolumnista lista Politika Aleksandar Apostolovski s nama je jutros listao dnevne novine. Ostanite uz Euronews jutro. Brzo se vraćamo.